Ridžbek je pas, pasmina koja potiče iz države koja se zvala Rodezija. To je bila međunarodno nepriznata država na teritoriji današnjeg Zimbabve. Ona je postojala od 1965. do 1979. godine i u tom periodu je i nastala pasmina. Taj pas je karakterističan pre svega zbog svog ridža koji se nalazi na zadnjem delu, dakle na samim leđima iznad kičmenog stuba. Tu dlaka raste u suprotnom pravcu u odnosu na svu drugu dlaku na psu. Takođe, pas ima dva simetrična čvora ili korena, zavisi kako ga ko zove. Oni moraju da budu simetrični koliko je, se prati standard rase. Znači, težina rodezijskog ridžbeka za ženke bi trebala da bude idealna težina od 29 do 34 kg. Za mužjake bi to bilo od 36 do 41 kg. Što se tiče same visine, visina ridžbeka bi trebala da bude od 61 do 66 za ženku, od 63 do 69 za mužjaka. Dakle, to su neke idealne proporcije, međutim, odmah da kažem da je to danas uveliko prevazišlo, da su oni uveliko prevazišli te gabarite. Ridžbek je bio namenjen za lov na lavove. Ridžbeci sami po sebi imaju dosta energije. Oni su atletski psi, jaki su, izdržljivi, oni mogu da trče po 60 km dnevno. Ovo je naravno, moraju biti trenirani za to. U tim uslovima kada su oni bi služili za lov na lavove, oni su služili da trče za lavom, da ga toliko izmore, da lav više nema ni atom snage i onda dođu ljudi koji uhvate lava. Ja volim da džogiram sa mojim psima, pogotovo sa njim. Posle 2 km on mene moli da stanem, otprilike prestanje već, ono, ajde šetamo. Tako da ovaj, sve je stvar nekako individualno. To su ti psi koji su bili u Africi, oni su bili izloženi nekim pustinskim uslovima i oni su tamo bili u široke terene, imali su divljač, lovili su. To su danas već malo psi koji su prilagođeni za život u gradovima, to više nije tako. Naravno, potrebno je izvoditi ga minimum 3 puta dnevno ukoliko živite u stanu da obavi one fiziološke potrebe. Znači, to su jedne od retkih pasmina koje apsolutno nemaju miris. Kad ga pomirišete, bukvalno ne osetite ništa, što je jako dobro za stan. S druge stvar, oni i kad se linjaju se kao i svi drugi psi, imaju izuzetno kratku dlaku koja se rešava najobičnijim usisivačem. Ne mora da bude uopšte jak, usisivač koji je jednostavno usisa i ne zaglavi se kao što je, recimo, slučaj kod pasa koji imaju dugačku dlaku. Mislim da je mnogo bolje za stan nego neki manji psi, da su manji psi više lajavci, on nikad ne laje bez razloga. To mora biti baš neki ozbiljan razlog da zalaje. Dakle, on nikad ne laje bez razloga, dok manji psi znaju da budu lajavi i kad treba i kad ne treba. Znači, on je savršen za stan. Postoje te predrasude, jao, veliki pas, kao kako ću ja sa njim u stan. Pa upravo je suština u tome da što je veći pas, to jednostavnije je za život u stanu sa njim. Životni vek je negde od 12 do 14 godina, međutim, dešava se u praksi, ja sam par puta video ridžbeke koji su i po 15 godina bili stari. Dakle, od 12 do 14 godina je neki njihov životni vek, ukoliko je sve u redu. Što se tiče genetskih predispozicija, znači, to su psi koji su prilično zdravi, međutim, kao i svi veliki psi, dosta su podložni problemima sa zglobovima i dosta su podložni tim nekim genetskim naslednim displazijama. Postoji mogućnost da dođe do torzije želuca. Postoje tu i tamo sporadični slučaj nekih kožnih problema vezano pre svega za neke alergije. Kažem, ja lično nisam se susretao, ali znam, video sam ridžbeke koji su imali takve probleme. Pas je izuzetno voli ljude, to je bitna karakteristika. To nije pas kojeg možete da nabavite da vam čuva, recimo, neki objekat ili da vam čuva neki autoplac ili da vam čuva neko dvorište gde nema ljudi. Znači, oni jako vole ljude, mogu, ali tada će pas stvoriti određene anomalije u svom ponašanju, može čak da postane i agresivan. To nije nikako pas za lanac, pre svega nijedan pas nije za lanac, ali oni bi jako to teško podnijeli psihički. To su porodični psi, vežu se za porodice, dosta su, recimo,
zaštitnici dosta su nepoverljivi prema nepoznatima, međutim, ukoliko posle određenog vremena oni se vrlo lako prilagode. Izuzetno su velike maze, recimo ako imate više ridžbeka, ako se jedan mazi, odmah će doći drugi, pa će se on popeti na vas, pa će onda ovdje se popne opet na vas, tako da tu nema kraja. Uglavnom, oni su psi koji jako vole da se maze i jako vole ljude, znači jako vole decu. Recimo sad u parku da se približe deca da ga maže, ne bi bio nikakav problem, on bi se čak onako malo i uplašio, dok ne prođe par sekundi i shvatio bi da su to deca i jako dobro sa njima.